Hallo, liebe Schüler und Schülerinnen. Heute beschäftigen wir uns mit einer besonderen Gruppe von Präpositionen und das sind Wechselpräpositionen. Wechselpräpositionen ili promenljivi predlozi, mada se obično to ne prevodi na srpski jezik, su posebna grupa predloga koji ponekad zahtevaju, u nekim situacijama zahtevaju dativ, a u nekim situacijama zahtevaju akuzativ i za to postoje sasvim jasna pravila. Hajde da krenemo prvo od predloga koji spadaju u ovu grupu, in an auf, možete, lakše ćete ih naučiti ako ih ovako vežete, in an auf, über unter, iznad ispod, ovo je par antonima, is kao i sljedeći, hinter vor, iza ispred, i još ostaju dva zwischen neben, in an auf, über unter, hinter vor, zwischen neben. Probajte da ih naučite kao pesmicu, da biste se prisjetili kada vam zatrebaju, jer su ovo izuzetno frekventni predlozi. Krenimo sa in, osnovno značenje je u, wir gehen ins Kino, idemo u bioskop, wir sind im Kino. Već ovdje imamo primere upotrebe predloga sa različitim padežima i na to ćemo se koncentrisati kasnije. Ovdje vidite da kao u srpskom to funkcioniše, idemo u bioskop, mi smo u bioskopu, imamo isti predlog, različit padež. Mada je to, kad se nemački govori, izgleda mnogo kompleksnije. Der Film beginnt in einer Stunde. Ovdje imamo vremensko značenje predloge in za sat vremena. In den Stunden ist es sehr interessant. Na časovima je vrlo interesantno. Kao što vidite, ne možemo da kažemo da in samo znači u, jer ono ima više ove značenja. U srpsku, kada prevodimo rečenicu na srpski zapravo u kojoj se javlja in, onda moramo da ga prevodimo da ga prevedemo na različite načine. An ima značenje na i to vertikalno. Marko setzt sich an den Tisch.